Dobrodošli u drugi krug. Sad kreće prava zabava. Gimnastika za usta. Te čuvene tačkice i spojevi. Pa da počnemo. Los Gets. Prvi na redu je... Zamisli da si koza. Kaži me. Nije A, nije E, nego nešto između. Medhen. Ajde sad ti. Pauziraj video i reci naglas. Medhen. Sada namesti usta kao da ćeš nekog da poljubiš u oblik slova O. I dok tako držiš usta, probaj da kažeš slovo Tvoj red. Pauza i kaži glasno schön. I treći musketar parak, slovo Ü. Namesti usta za zviždanje usko i reci I. Für. Ajde, vežbamo zajedno. Pauziraj video i kaži für. Zvučiš kao Francuz, a? To je taj zvuk. Da bi ovo zvučalo nemački, a ne kao da se gušite, treba vam vojnička disciplina. Profesorka Elza, preuzmi komandu. Erster Buchstabe. Mädchen. Äpfel. Spät. Zweiter Buchstabe. Ö. Schön. Löffel. Hören. Dritter Buchstabe. Ü. Für. Müde. Küche. Vidiš ovo čudno slovo? To nije B, to je oštro S. Čitaš ga kao zmija. Štrase. Da utvrdimo. Pauza i reci štrase. Nikad štrabe. To je važno. Abeceda i izgovor su samo početak. Da bi progovorio, treba ti alat. Skini aplikaciju, skriptu i vežbanku. Linkovi su u opisu. Slušajte sada pažljivo. Ovo su zlatni spojevi vokala. Kad vidite zajedno E i I, čitajte aj kao mein. Ali obrnuto. Prvo I pa onda E je nešto drugo. To je dugo I kao libe. Razumeš? I pazite na ove spojeve. Zajedno EU ili, a sa umlautom U, se uvek čitaju kao oj. Sada suglasnici. Zajedno S, C, H je uvek naše š, kao u šule. Ali trik je i u spojevima. ST ili u SP. Kad oni stoje na početku reči, S se pretvara u š. Dakle, čitamo šte ili špe. Na primjer, štat, šport. Nemci vole da šuškaju. Zum Beispiel mein, dein, drei. Die, sie, Liebe. Heute Europa Häuser. Schule Fisch. Stadt sprechen Sport. Eto, sad znate da čitate, zvučite pismeno, ali u sljedećoj lekciji ulazimo u pravu džunglu. Rodovi. Obavezno skini Pix to Speak da se pripremiš. Vidimo se.